Zajedni mi kad su ti kolači. Smetam, razumiješ. Smetam, baš. I meni smeta kad si ti na žurci. A to nije razlog da to radi. Ajde, idemo se zahvalimo. Ma nemoj sad. Da! Da! Idi zahvalite u Ameriku, ti bio. Hoću nudle da jedem. Kreni sa mnom! To jedem ti svim. Kreni sa mnom, ajde. Jo, eto te, ko Anita. Nemoj za ruku da se držimo svega. Daj ruku! Ne može.